Sveto Evangelje mir svima. Od Luke Sveto Evangelje čita se. Pazimo u dane one stavši otide hitno u gorski kraj, u grad Judi. I uđe u dom Zaharin i pozdravi Elisavetu. A kada Elisaveta ču pozdrav Marin, zaigra dete u utrobi njezinoj. I Elisaveta se ispuni duha svetoga i povika uzvišenim glasom i reče: Blagoslovena si ti među ženama i blagosloven je plod utrobe tvoje. I odkud meni ovo da dođe mati gospoda mojega meni? Jer gle, kada glas pozdrava tvojega dođe u uši moje, zaigra dete od radosti u utrobi mojoj. I blago onoj koja verova da će se izvršiti što joj je kazao Gospod. I reče Marija: